oni se manifestiraju kroz prigovaranje. Pri čemu kad kažem prigovaranje, ne mislim samo kad se žalite drugoj osobi, nego kad se žalite sami sebi. Odnosno, kad vaš unutarnji monolog ili dijalog između nekog čudnog entiteta kojeg možemo nazvati ego i nečeg drugog šta možete nazvati svoje pravo ja, međutim te se misli počnu miješati jer malo prisvojite jedno, malo prisvojite drugo, na sve zalijepite ja i onda to postane totalni kupus. Znači, naši unutarnji otpori se najbolje manifestiraju kroz naše unutarnje prigovore. Šta vam padne na pamet kad vam netko, evo ja kažem, ali znate, morate poduzeti neku akciju. Koje se prve misli pojave? Nije to tako lako, da je to tako lako, a osim toga, ne znaš ti, meni je teško, moj život, ja nemam vremena, ja nemam energije, ja nemam ovoga, ja nemam onoga, ja ne mogu, to se ne može i tako dalje i tako dalje. Zapravo se boriš sa životom.